godine u godine pokušavamo da održimo tu tradiciju da ako posle dana ovaj godine koji je izmaku održimo jedan koktel, jedan prijem, jedan druženje sa vama neformalno, ovo da sumiramo neformalnom druženju događaje koji su bili u 2014. očekivanje za sledeću godinu, tako i pa da učvrstimo tu saradnju koja postoji s jedne strane rukovodioci, funkcionera, pa ne sam pored drugi, s druge strane vi koji ste na neki način sponat prema građanima vezano za informacije, dešavanja koje se tiču rada, lokalne samouprave. Evo vidim, tu su moji saradnici, zajedno je ekipa oni koji su slobodni, neki čak imaju određene obaveze, neki rade, ali uglavnom je to da se okupimo kao ekipa, da svi zajedno budemo tu. Da vam se zahvalimo na vašem trudu, na vašem radu tokom 2014. godine, da vam pomognemo i u 2015. godine budete uspešniji. Moja će na neki način biti osnovna premisa da nema tajni što se tiče rada lokalne samouprave. Želimo da bude sve transparentno, jer to je na neki način možda i zaštita prema nama da radimo korektno, pošteno, transparentno i s druge strane da građani mogu dobiti informacije, skrivenu pisli informacije koje ih zanimaju, mogu dobiti od vas. Ja se nadam da je vaš taj uspešnoj saradnji sa vama. Očekujem na neki način i vašu podršku onim nastojanjima koji imamo pred nama i u 2015. godini. Morat ćemo mnogo da uradimo, da uredimo odnose, da sredimo situaciju i što se tiče gradske uprave, o čemu sam govorio, i što se tiče rada javnih preduzeća i javnih ustanova. Ali mislim da smo na dobrom putu da u sledećih godinu dana, u sledećih izbora mnogo što stavimo na svoje mesto, uredimo i da ovaj grad bude na neki način grad koji će ići napred, a ne napravati. Ja sam to hteo za početak, vraću reč malim predsjedniku Skupštine, da se on pozdravi, a nekoliko reći ću govoriti na mađarskom, da odrote. Hodim i šurim pisteć, viša giru, i meksantim pisanje, zonak djelali, i da moji pogodašo, odmah dugo za hodjevanje me ješte, od informati, vete koje se takođe, minje riku, zoršu, vati iban, ezi bi ko zviša giru, pa ti šeće, pogodašo, češkiš, borati, a da smo dugo, borati zašo, adresi, koju im neko zviđeji, čitali da ište gintuju, Hvala mi je forma, bo gospod tam isto reći se, kaj tam je kva hodnik je tiši, kako to zato me gledaju, što je kada bi ljuča i drugi za to nam sve nalo, jer to mi smijem kada je tiši, da smo na moj elaziču, odgledno moj sušek, on je rej, što je vidne tila kipa potrošnom tortu, ma se sve forma je zat nas, iša medijum, tako kopča to visonja, među visomenjem, korek visomenjem, i sve polujamo, mi hodim kod zirkuć, odpad od informaciju, godinu za šeljenje, kad korektu to, a bit ću teno kiranja, bo rekla mi ga, ogaro kiranja, bo više na zaru, kad se zvijepa, niš mi da je bo probalo postati do ovoga, to je nič, ti to kod zirkuć, da se uvijek više, on tko zva niču, jedan bol na miru, o švajtono, kod ja, o pogradu, nemsova, tudni, kod zva informacija, tako mi kad više, ni to tjero, vedje napad, to vedje član, sporaške, vedje, Še na to bih vidi jedan remirac, da se ne ukaješ i da še niče geš. Ja bih to nikog je volio, ja da se vi sam vence na mezem, kao da se mi bih še niče pogara, da se ja učem fantaštivati. Da mi se deša mi neki nek, vodu koji je vertivan, ja bih da giši je da kretki si jedan remirac, koji ja vidim od mojih šoša, moj što bi zavodi kuga za hezer, da se ne konjaki šta tu se še tiči, ja vodi po okuski, ko što je god došak na hezer, pijen, Opozirajem vrke na mozgod i šremljenim i bolom je hodna mozgod, pojevat u tome je hajzete i stata širenja od mene kao zbog kjetu za cijetu širbe i šavira hodna budati. I ne treba biti tam i neki nek vodu uvijeti šavira taj giši je kivan. I na kraju svima vam želim sretnu novu godinu, uspešnu, mnogo zdravije, sreće s pećoj godini i naravno i uspešan rad u 2015. godini. Hvala. Hvala. Čast mi je i zadovoljstvo da pozdravim sve prisutne predstavnike medija na ovom našem završnom sastanku u 2014. godini, da vam se u ime Skupštine grada i lokalne samouprave ja lično zahvalim za sve ono što ste radili u 2014. godini,
A što se tiče informisanja javnosti, što se tiče pravovremenog I tačnog informisanja javnosti, vi ste dali veliki doprinos uspehu naše vlasti, uspehu svih nas koji se trudimo u zadnjih godinu dana koliko smo na vlasti, da radimo na jedan drugačiji način u odnosu na predstavnike vlasti pre nas. Dakle, još jednom, zahvaljujem se svima, bez izuzetaka, na pravovremenom, iskrenom, poštenom, tačnom informisanju javnosti. Javnost, to su građani, to su naši glasači koji su nas izabrali da budemo tu gde jesmo, da ih predstavljamo. Vas svakako interesuje ono što je najosjetljivije pitanje, ono što građane najviše interesuje. Mi do sada nismo imali ograničenja. Smatram da smo vam davali sve informacije koliko god bile prijatne ili neprijatne. Očekujemo da će u 2015. godini odnos između vas I nas u vlasti ostati nepromenjen, a to je interes svih građana Subotice.